pa eto da uzmemo tu ulogu favorita na sebe, s obzirom na start sezone i s obzirom to da smo i popravili plasman na tabeli, u odnosu na njih smo ispred ekipe jedinstva i eto, možemo da kažemo da evo, s obzirom na sve te činjenice imamo neku blagu prednost, ali ne bi se bavio toliko time, nego samo onim što ćemo napraviti na terenu i mislim da je to ključ. Ekipa se nije mnogo promenila od prošlih 6 meseci, uigraniji smo, zajedno smo, kažem, 6 meseci i mnogo je teško kada se pravi nova ekipa kao što je bilo letos, ne poznajemo se svi, ali eto, sad je sve to mnogo bolje, ima 2-3 promjene u ekipi, ali to je samo kvalitet više i to nam donosi ove pobjede.